dragi, dragi učenici, poštovani roditelji i prijatelji osnovne škole Sveti Sava. Velika mi je čast i zadovoljstvo što mogu sa vama da podelim radost polaska u školu. Danas je 1. septembar. Ovaj dan ćete svi vi rado pamtiti celog života. Od igre na ulici i kod kuće danas krećemo sa igrama i sa učenjem i u školi. Ova škola je dosta stara škola, postoji još od 1825. godine. Škola sa velikom tradicijom. Mnoge države u Evropi nisu postojale dok je radila ova škola. Ali pored tradicije, ova naša škola u Tijabari radi puno i na inovacijama. Pa je tako naša škola i prva ekoškola u regionu. Staramo se da naše komšije, roditelji, učitelji, prijatelji vode računa o našoj planeti i kako odlažu razne otpadke, šta rade sa nekim stvarima, sve ćete to ovde naučiti. Takođe, ova škola je ove godine postala isto prva škola u regionu koja uvodi elektronski dnevnik. Pa će vaše mame, tate moći da vide vaše napredovanje, vaše ocene, izostanke uvek na vreme. Postoji još mnogo stvari zbog čega su vaši roditelji i vi izabrali ovu školu. Svi naši nastavnici se trude da budu što bolji. Svake godine se usavršavaju što više. Zbog toga želim da vam kažem da ste došli na pravo mesto. Pored nastavnika i učitelja, o vašem obrazovanju dosta brine i lokalna samouprava. Oni se trude da naše škole uvek imaju grejanje, da imaju struju, da imaju kompjutere, da imaju tehniku kojom će vaši učitelji i učiteljice da vas uče. Oni su za vas pripremili i prigodne poklone za polazak u školu.